Paprika je jednogodišnja biljka iz istoimenog roda. Po dostupnim podacima, paprika je gajena pre više od 3000 godina. U Evropu je doneta početkom 16. veka iz Amerike. U našu zemlju je doneta iz Turske u 17. veku, a u severnim delovima naše zemlje stigla je iz Mađarske. Za ajvar odaberemo zdrave, zrele crvene mesnate paprike. Papriku detaljno operemo. Plavi patliđan takođe operemo. Papriku očistimo od drški i semenki. Potrebno nam je 10 kg očišćene paprike. Potrebno je takođe i 6 kg plavog patliđana. Plavi patliđan oljuštimo i isečemo na kriške. Papriku i patliđan barimo u smeši. 3 litra vode, 1 šolja esencije, sto grama šećera, sto 50 grama soli, kad provri, ubacimo prvo paprike. Kratko ih probarimo, stavimo u sud koji ima poklopac. Kad završimo barenje paprike, obarimo plavi patliđan. I njega stavimo u drugi sud sa poklopcem. Kad se ohladi paprika, sameljemo na mašini za meso. Patliđan takođe sameljemo na mašini za meso.
šerpu stavimo prvo ulje, 1 litar, pa ubacimo papriku i plavi patliđan. Mešamo dok se ne zgusne i bude masa kao ajvar. Začine odredimo količinu po ukusu. Začinimo biberom, belim lukom, dodamo malo bosiljka, dodamo malo šećera, može još malo soli. Konzervans dodamo 1. Kad je gotov, sklonimo, mešamo još 10 minuta i sipamo vruć u tegle, zatvaramo i okrećemo tegle naopako da se ohlade.